U gradu Zrenjaninu predstojećeg vikenda očekuje nas izuzetno bitni sportski događaj i takmičenja, od kojih će neka biti od međunarodnog značaja. Grad Zrenjanin je podržao i prepoznao sva takmičenja. Ovo će biti sportski vikend, održavaju se tri veoma značajne sportske manifestacije u našem gradu. Krenut ćemo od biciklističke trke kroz Vojvodinu, koja se održava tokom vikenda u našem gradu, ona je međunarodnog karaktera. Početak trke planiran je sa Trga Slobode u subotu u 12 časova. Dalje, ono što je bitno i što se dešava posle nekoliko decenija u našem gradu jeste moto trka koja će se održati u zoni jugoistok u subotu i u nedelju. Naravno, tu je i rekreativno sportski deo, to je akcija Dan pešačenja koja je proglašena u saradnji sa Ministarstvom omladine i sporta i sa Planinarskim savezom Srbije kao nacionalni dan pešačenja i njen cilj je u stvari da se poveća obuhvat bavljenja građana sportom i rekreacijom. 38. biciklistička trka kroz Vojvodinu održat će se ovog vikenda od petka do nedelje. Počeće u petak u Novom Sadu, a završit će se u Titelu u nedelju. Zrenjanin će biti izuzetno bitan dan, zato što će sva tri dana biciklisti boraviti u Zrenjaninu, počinjati i završavati trke u zavisnosti od dana takmičenja. Zrenjanin neće imati svog predstavnika, ali će četiri ekipe učestvovati iz naše zemlje. Na ovom takmičenju, na ovoj međunarodnoj trci, očekujemo učešće 14 ekipa sa 70 do 90 takmičara, ukupno iz 8 zemalja i ovo je, rekli smo, tradicionalna manifestacija, znači ovo nije svetsko ili evropsko prvenstvo koje se dobija po konkursu, nego se organizuje niz godine i predstavlja i jednu sportsku i promotivnu akciju vezanu za ovo naše podneblje. Želimo još posebno da istaknemo zadovoljstvo što će prateći program u Zrenjaninu biti usmeren ka širokoj populaciji gde će se odvijati i biciklijada, gde mogu da učestvuju građani, svi oni koji koriste bicikl i pozivamo da nam se pridruže i da umeđu vremenu dok naša trka ide prema Jaši Tomiću i Sečnju, oni ovde u Zrenjaninu naprave zaista lepu biciklističku turu koja će u budućnosti ići u svet i možda naredne godine nagovestiti nešto jako lepo. 16. septembra održat će se po prvi put Dan pešačenja u Srbiji. Klub planinara Zrenjanin je organizator i u saradnji sa gradom Zrenjaninom organizovao sportske aktivnosti kako bi obeležili ovaj dan. Polazak je start šetnje u 8:30, ide se 6 km obalom Begija, pa ulicom Majora Gavrilovića, Baštinskom, Igmanskom i tako dalje do Avi parka. Ko želi, može posle šetnju da nastavi do Industrijskog centra Jug, gde će se održati moto trke, još 9 dodatnih kilometara. U šetnju mogu da učestvuju svi, inače je namenjeno prevashodno omladini, školskoj omladini, a naravno i svim ostalima. Takmičenja i manifestacije koje će se održati promovišu grad. Više stotina ljudi će učestvovati u bitnim međunarodnim i državnim takmičenjima. Zrenjanince očekuje pravi sportski vikend.